25. april ove godine u Nišu je pripreman kao nekada 25. maj, jer je na otvaranje pogona fabrike Leoni dolazio predsednik Aleksandar Vučić. On je u svojim nekim ranim obraćanjima rekao da će Nišlijama pojasniti tom prilikom i situaciju oko aerodroma, međutim, iako je sa sobom poveo 150 autobusa svojih simpatizera i pristalica, čini se da o aerodromu nije bilo mnogo reči. Inicijativa Ne damo Niški aerodrom je u popodnevnim satima održala svoj protest koji je okupio oko 5000 ljudi, a zbog čega nije bilo reči o aerodromu i kako oni vide posetu predsednika Aleksandra Vučića i šta će biti sa Niškom vazdušnom lukom u budućnosti, razgovaram sa Milošem Boškovićem, jednim od osnivača ove inicijative. Miloše, dobrodošao u studio Južnih vesti. Hvala na pozivu, dobar dan. Da krenemo upravo od te posete jučerašnje. Da li, ti si verovatno ispratio obraćanje predsednika, da li je gospodin Vučić nešto pojasnio što se tiče aerodroma ili je samo još više napravio neku zbrku oko toga? Ja sam u kratkim crtama preleteo kroz njegovo obraćanje zato što mi je naporno da ga slušam i generalno ga ne slušam uopšte, ali sada moram zbog ovih dešavanja da ga ispratim. Čini se da je zbrzao to svoje gostovanje, ono je, kako sam čuo, bilo samo desetak minuta, izgleda da nije bio zadovoljan masom koja se skupila ili dovoljnim brojem ljudi, tako da je brzo preleteo kroz to. A naknadno sam video da je malo i promenio retoriku naknadno u toku dana, da je počeo sada spominje kako nisu oni doneli konačnu odluku oko toga da li će da uzmu aerodrom, što je opet malo kontradiktorno i neprikladno da kaže, ali opet vidi se da su malo spustili loptu na zemlju i da su shvatili da su se ipak zaleteli i da ovo ne može tek tako da im prođe. Zar malo ne čudi ta promjena sa jedne, da kažem, oštre retorike koja je bila u prethodnom periodu gdje su protesti bili tupavi, gdje su neki funkcioneri SNS-a govorili kako su Nišlije možda da su njihove odluke, njihovi protesti možda glupi, šta je već govorio Darko Glišić tačno, zar ne čudi ta promjena da sada je ta lopta, kako kaže, spuštena i da se već možda čak prepušta i ono kako i treba, da odbornici donesu odluku o tome. Neko ko posmatra malo sa strane i ko nije upućen, možda bi doživio to kao čudno. Međutim, po svemu sudeći, naš predsjednik je izuzetno inteligentan čovjek, on i zato ima tu tehnologiju vlasti da je toliko dugo na vlasti i da uspeva da dezavuiše narod toliko dugo, tako da je on osetio da je sada momenat da se stane i verovatno znajući da će neki ljudi da registruju to kao čudno, ali opet većina neće. On je verovatno, baš bez obzira na to, promenio retoriku jer je shvatio da mora da stane i sada da, nekom ko to pažljivo prati možda mu je malo čudno, nekima nije čudno, ali bez obzira na to izgleda da nije imao drugu opciju i da je morao da promeni malo kurs. Da, sinoć je, ja mislim, Mladen Jovanović iz inicijative rekao da je argumentacija na vašoj strani. Da li možda to što oni imaju nedostatak, da tako kažem, ili manjak argumentacije, ih isto navodi da malo drugačije i govore o cijeloj ovoj situaciji? Ja bih jako volio da je to razlog. Jako bih volio, ali znajući kako vladajuća koalicija radi, kako funkcioniše, njima to nikad nije bio problem. To što oni nemaju argumentaciju za neku svoju ideju, za nešto što žele sprovedu, to im nikada, apsolutno im nikad nije bio problem. Oni su uvijek spremni da spinuju, uvijek su spremni da izmišljaju neke stvari, da navode činjenice koje ne stoje. Jednostavno, njih ne opterećuje istina previše. Mahom zato što drže medije u šaci i onda mi možemo da pričamo kako je aerodrom samoodrživ, kako dobro posluje i tako dalje, ali onda će predsjednik da dođe da kaže da je on davao novac za fasade u Nišu i da je on sve pomogao da se Niš izgradi. Znači, njega ne interesuju činjenice. On samo izbacuje neke svoje rečenice i zapravo nam baca nama, da kažem, koske da ih mi glođimo i da se bavimo tim nekim stvarima koji niti su istinite, niti imaju smisla. Svako ko poznaje kako funkcioniše i lokalna samouprava i država zna da predsjednik ne vadi iz svog džepa novac. Ali kao što rekao, njemu nije bitno da se sad on sukobljava s argumentima i da daje kontrargumente, jer on nema kontrargumente. I ne želi uopšte da ulazi u to i onda on samo izbacuje neke nove stvari. A šta nam to možda nudi neku kompenzaciju? Evo vam Leoni, uzimamo aerodrom. Evo vam 4 fontane, uzimamo aerodrom. Pa on pokušava da to predstavi na taj način, zato što nema drugi način. Idealno bi bilo da on lepo kaže, ljudi, evo uradili smo neku studiju, ovo je studija, ovo su nezavisni
ne znam, naučnici, profesori, šta god, koji su izneli dokaze da, da to tako treba i da država treba da preuzme aerodrom, pa da mi kažemo zaista ima smisla. Međutim, oni ništa nisu uradili, strategije definitivno nema, to se vidi po njihovim izjavama, oni sami sebi upadaju u usta i daju neke izjave koje su kontradiktorne, dakle ministarka kaže jedno, njen sekretar kaže drugo, pa se opet ta ista ministarka javi pa sama sebe demantuje. Dakle, vidi se da nemaju plana i onda pokušavaju na bilo koji način da, da nađu neko opravdanje i po svemu sudeći sve im teže i teže ide. Da, ajmo samo kratko, više smo puta i pričali i pisali o tome i rečeno i juče na protestu kakva je situacija zapravo sa aerodromom. Ali evo, ministarka je, ja mislim, i danas rekla da Niš nema dovoljno para da ulažu aerodrom, da aerodrom nije ekonomski održiv, to je ona priča koja traja od početka. Da li je to tačno ili nije tačno? Mislim da njihova cela argumentacija pada odmah na početku. Dakle, ovako, mi možemo sad da pričamo do detalja, analize da vidimo, da čujemo šta su rekli ljudi koji su stručni u tome, a rekli su da aerodrom može sam da funkcioniše, ali evo ja ću uvijek da pozovem građane, samo da pođemo od bazičnih, od osnovnih stvari, od samo jednog argumenta. Dakle, ona kaže, grad nema novca, država ima, treba da pređu u državno vlasništvo. Evo, moje pitanje je najjednostavnije, zašto ne date državni novac gradu? Dakle, to nije nikakva nauka, to nije ništa novo, to nije ništa revolucionarno. To je standardna procedura koja postoji u Republici Srbiji. Srbija je centralizowana zemlja i u okviru te centralizacije vi imate taj kao pristup koji kaže sljedeće. Jel treba lokalnoj samoupravi novac? Ok, napišite projekat i centralna vlast, vlada će vam dati taj novac. I to se radi rutinski. I sada desilo se recimo pred beogradske izbore da je zafalilo novca u beogradskom budžetu. Oni su najnormalnije njima odradili transfer novca, čak i ni projekat, ja mislim, nije odrađen, dakle nisu ni ispoštovali procedure. Međutim, sada kad dolazimo do Niškog aerodroma, sad odjednom ne spominju to kao opciju, a to je najnormalnija stvar. Dakle, napišite projekat, šta hoćete da uradite sa aerodromom, mi vam damo novac, vi u Nišu na lokalu najbolje znate kako da odradite to. I oni na to pitanje nemaju odgovor. Zašto nam ne date novac? Vi imate neki menadžment koji ovdje dobro radio, koji uspio da dovede Vize, Ryanair, Swiss, koji sad lete iz Niša, ako su oni uspjeli to da urade, pa valjda će znati šta da urade sa tim novcem koje će država da da. Ja mislim da je to jedno, kako ih ja zovemo, dva najskuplja pitanja na koje ne dobijamo odgovor u ovom periodu. A to je, dakle, zašto država ne može da ulaže u Niški aerodrom ako ono stane u vlasništvu grada, pod jedan, i pod dva, zbog čega se ne objavi ugovor sa francuskim Vancijem za koncesiju beogradskog aerodroma Nikola Tesla. Da. Mislim da su to, da su odgovori na ta dva pitanja zapravo ključ problema i možda i rješenje problema na kraju krajeva. Da li ćemo nekada vidimo taj ugovor? Imamo najave da će da bude septembra, međutim ja opet kažem, kad god oni nešto kažu, ja ne znam kako da im verujem. Ne znam kako da im verujem jer je kod njih sve može da bude, ne mora da znači. Tako da to što su oni rekli septembra, ja zaista se ne držim tog datuma. Ja se nadam da će da bude, ali ajde sad da vidimo kako su oni radili u prošlosti. Možemo na osnovu toga da vidimo budućnost uslovno rečeno. Šta su oni od ugovora pokazali, od ovih bitnih ugovora? Fiat smo vidjeli delimično, bio je precrtan flomasterom sve bitne odrednice. Air Srbija i Etihad vidjeli smo isto delimično, opet nisu sve pokazali. Prodaju Nisa, sad idemo u širinu malo, to je jako bitno pitanje koje je tek tako prošlo. To apsolutno nismo vidjeli. Železara Smederevo sa Kinezima. Da, ni to nismo vidjeli, tako je. Znači, gomilu ugovora nismo vidjeli. Poruka šalje, kako se poruka šalje, kakvu vlast poruku šalje građanima tim tajnim ugovorima? Šalje poruku otprilike, ovo je jedna privatna država, mi se bavimo tim poslovima, vi pojma nemate i verujte nam da mi to mnogo dobro znamo da radimo i samim tim nema potrebe mi vama bilo šta da objašnjamo, iako je to vaš novac, iako se radi o vama, verujte nam, radimo dobru stvar. Imajte povjerenje u nas, sve je u redu, sve je kako treba, mora da bude tajno i vi ne znate da se bavite tim poslom i šalju neku poruku da prosječan građanin ne bi trebalo da se bavi politikom, što je pogrešno. Svako ima pravo da se bavi politikom, svako treba da se bavi politikom na lokalu ili u svojoj ulici ili u svojoj zgradi. Da se vratimo malo na proteste, sinoć su kupili 5000 ljudi i to je, onako vidim i danas po medijima, da je zapravo to jedno od najmasovnijih protesta posljednjih godina u Nišu. Izgleda da je ova priča oko aerodroma zaista probudila neku građansku svest kod naših sugrađana. Ja te pitam sad, koliko si se puta čuo sa Jankovićem, sa Sašom Jankovićem oko organizacije jučerašnjeg protesta? Nula puta. Nula puta? Nula puta. Ali kako ja čitam danas u Informeru da
tu je Janković, Jeremić, ne znam ko je sve tu umešan. Ne čitam to što se prode na trafikama, nisu novine. tako da nisam vidio te naslove. Ozbiljno sad, nisakim od njih nisam u kontaktu. Jesam razgovarao sa ljudima sa lokala iz lokalnih političkih nekih partija. Imali smo razgovore najnormalnije, ja to ne krijem, naravno ću da pričam. Ali mi smo, kao i aerodrom, mi smo samoodrživi, naša niška ova inicijativa Ne damo aerodrom. Možemo sami sve da organizujemo. Političari mogu da dođu na naše proteste, nemamo nikakav problem sa njima, mogu da dođu kao građani da tu prisustvuju, nikakav to problem nije. Oni neće da dobiju reč, mi vodimo reč, mi pričamo, nije nikakav problem. Zaista nisam imao kontakta sa njima i nije nam trenutno potrebno. Vjerojatno nam neće ni biti potrebno, jer možemo sami sve to da isteramo. Dakle, samo da prosto isteramo stvari na čistac, što bi se reklo. To što čitamo u prorežimskim medijima i što slušamo na prorežimskim televizijama, da su u celu priču umešane neke političke stranke, politički lideri iz Beograda, strane sile, strane službe, znači to ne stoji. Pa ne stoji. Vi imate neke političare koji pokušavaju da deo te energije uzmu za sebe. Ja ne mogu da kažem sad da sam ja ljut zbog toga, ja nemam neki veliki problem sa tim, ja ih razumem u neku ruku. Oni žele isto da iskoriste za neke svoje ideje i namere, mislim to je u redu. A postoji problem samo da ne dođe do toga da ljudi pogrešno shvate, recimo da kada oni organizuju neki svoj skup, da je to naš skup i da se mi u tom smislu da dođe do nekog nerazumevanja. To je glavni problem da ljudi ne shvate pogrešno da recimo oni organizuju naš skup ili obrnuto. To je samo bitno, oni ne guraju svoju priču, mi guramo svoju, nama je glavni fokus aerodrom, oni želi nešto više od toga da rade, to je njihova stvar, to je sasvim okej, ali nama je fokus aerodrom. Ali da budemo realni, juče je jedan autobus došao i na vaš protest, tako? Jeste, to je iz Beograda. Tako je, došao. To su ovi iz organizacije Ne dajmo Beograd ljudi koji su poveli svoje sugrađane, jel tako, da podrže niški protest. Vidim različite opet komentare na društvenim mrežama da možda je to na neki način i politizacija protesta. Ne samo zbog Ne dajmo Beograd koji jeste učestvovao na izborima lokalnim u Beogradu i donekle već prešao na jednom nogom ili obema nogama na tu političku stranu. Nego, eto, bio i Saša Janković, juče bio i Borko Stefanović. Koliko to daje neku senku, političku senku na čitavu organizaciju? Baca neku manju senku, nekim ljudima to zasmeta. Što je došao ovaj, što je došao onaj, zašto su, ne znam, ovi su politički aktivni, zašto oni dolaze. Mi ponavljamo, svako može da dođe, ne želimo nikog da teramo. Ako dolaze u svojstvu građana, a svi su došli kao građani, niko tu nije došao da se hvata za mikrofon ili da daje neke izjave, to je sasvim okej. Tako da zaista nije problem. Šta će biti sa niškim aerodromom dalje? Sednica je najavljena za posle praznika, tako za posle prvomajskih praznika. Šta možemo da očekujemo od odbornika niških? Vidimo da su tu i neki pritisci i pretnje, neki su izašli javno to rekli. Da li će oni biti lokal patriote i da li će te pretnje zapravo pobediti zdrav razum? Evo, ja to želim da znam. Mi dajemo sve od sebe, inicijativa Ne damo aerodrom, i zajedno sa građanima zaista trudimo se i pozivamo građane da vrše pritisak, to je sasvim jedno legitimno pravo, dakle da razgovaraju sa odbornicima direktno ako je moguće, da ih pojure na ulici, da ih, ne znam, povuku za rukave, da ih pitaju jednostavno kako će da glasuju. Mora da se vrši pritisak na njih. Ovo je prvi put nakon mnogo, mnogo vremena, ja bih rekao, da su oni zaista, da su odbornici osetili da nije svejedno kako će da glasaju i da mora dobro da promisle kako će da glasaju i vide da jednostavno nije, apsolutno nije svejedno i da će ljudi da ih pamte po tome. I mi takođe napravili smo i podijeli smo sajt nišlije.rsd, spisak svih odbornika, da bismo izvršili pritisak i da bi oni videli. Evo, ja sad jurim jednog preko Twittera, neće čovjek da mi odgovori 3-4 dana, ne javlja se, do tada je twitovao. Tako da, iz koje političke opcije? On je iz SPS-a. Malo je bliži meni godinama, ja ga jurim, stalno twitujem, njega nema, nešto, izgubio se. A posle mi šalju slike da je na ulici, šeta ulicom, ali meni se ne javlja nešto na Twitteru. Vi ste najavili sljedeći protest za taj dan, jel tako, kad bude Skupština grada? Nismo još uvek 100% odlučili oko toga, ali ne vidim razloga zašto taj protest ne bi bio. Mm-hmm. Dakle, sačekat ćemo ih ispred Skupštine grada da nas vide i da se malo zamisle. Mislim, vjerojatno su se i sada već zamislili, da nas je bilo dosta, ali jako je bitno da im pokažemo da nećemo da odustanemo. Neki ljudi su mislili da sada, pošto mi se ne skupljamo toliko često, da će to sada se uspori, da će ljudi zaborave, ali evo, ljudi ne zaboravljaju. Dakle, ovaj skup je bio skoro mjesec dana nakon prvog skupa i bio je najveći broj ljudi do sada. Dakle, mi ne odustajemo i to treba da znaju odbornice i odbornici. Ne odustajemo, čekamo ih, pa neka vide kako će da glasuju. Bavio si se politikom jedan period svog života. Evo i sad se bavim politikom. Sad se baviš politikom, da. U stvari svi se bavimo tako politikom. Tako je, svi se bavimo.
Da li, razgovarao si sa političarima u Narodnoj skupštini, razgovarao si sa političarima ovde na lokalu, da li su ljudi koji su na tim funkcijama svesni zapravo značaja građana i toga da su ih zapravo građani svojim glasovima doveli tu gde jesu? Pa ja mahom pričam sa ljudima iz opozicije. I dobar deo njih zaista imaju dobre namere kada vode tu političku borbu i ja mislim da dobar deo njih to i razume. I ti ljudi koji su meni bliski ideološki, iako nisu iz partije u kojoj sam ja bio i sve, vidim da oni to dosta dobro razumeju. Međutim, ovi što se tiče, ovi iz pozicije, odnosno iz vlasti, s njima ne pričam nešto previše, s nekima razgovaram pomalo. Neki razumeju, neki ne razumeju. Ja mislim da veći deo iz SNS-a ne razume, zato što oni zaista funkcionišu klijentelistički. Ja ti dođem tebi, ti dođeš meni. I nažalost, to je glavni problem da oni to ne razumeju. I mislim da smo ih sada dosta protresli i da su se sad zamislili, su u stvari shvatili kakav je zapravo princip, da oni odgovaraju građanima. I da sad da su oni zapravo u sredini, između, s jedne strane im je partija koja vrši pritisak na njih na jedan način, ali i građani na drugi način. Tako da im nije baš svejedno i da će morati dobro da razmisle. Dakle, neki razumeju, mnogi razumeju, a ima i onih koji razumeju, su, kažu, e, ali tako su nam rekli, šta da radim, moram možda tako. Možda je ohrabrenje za odbornike vladajuće koalicije jučerašnje Vučićeva izjava ovde u Nišu, da neće, kako on rekao, biti nekih kažnjavanja, nekih sankcija tih koji glasaju po savesti. Možda, možda, ali kao što sam već rekao, kod njega sve može da bude, ne mora da znači. Ali evo, ako odbornici ovo gledaju, evo, čovjek rekao neće da vas kažnjava, slobodno glasajte i nemojte da date aerodrom. Eto, evo, obećao čovjek. Bližimo se kraju emisije, postavit ću jednu hipotetičku situaciju, da oni ipak izglasaju ovo što je i gradsko veće već izglasalo i da se i aerodrom i javno preduzeće i sva imovina prebaci državi, pokloni državi. Neće javno preduzeće inače. To je zvrčka usno rečeno. Kako? Pa oni prebacuju sve iz javnog preduzeća, koliko sam razumeo, a javno preduzeće ostaje ovde bez aerodroma i bez ičega, ali ostaje nosilac nekih ugovora prema kojima i dalje ima obaveze. Tako da zapravo javno preduzeće će sad biti u problemu, jer će morati da plaća penale i tako dalje, jer je ostalo morat bez... Morat će da se subvencioniše iz budžeta, verovatno. Grada Niša. Vidjet ćemo to kako će se desiti, ali evo hipotetička situacija. Dakle, odbornici izglasaju predlog gradskog veća, aerodrom se pokloni državi, koji su dalji koraci inicijative? Prvo, odbornici neka razmisle tog dana i narednih dana šta će da rade na ulici. Ja ne znam, ne bi, da sam u njihovoj koži, ne bi mi bilo prijatno uopšte. Ne pozivam ni na kakvo nasilje da taman poslao, čisto da znaju da će ljudi da razgovaraju sa njima i tekako tada. To je prva stvar. A druga stvar je da ta borba neće da stane naša. Nikako neće da stane. Nastavit ćemo borbu. Da li će to da bude kroz proteste i kroz druge načine, vidjet ćemo. Nešto će sigurno da bude, vjerojatno će da bude i proteste i dalje. Ali već smo utvrdili da postoje mnogo nepravilnosti oko ovog ugovora. Sad pričamo o ugovoru za davanje Beogradskog aerodroma u koncesiju, jer je to zapravo okidač zašto oni žele da nam uzmu aerodrom. I tu je sad veliki prostor za delovanje, zato što smatramo da po zakonima Europske unije to ne bi moglo da prođe, zato što je firma Vinci iz Europske unije, iz Francuske, i mi planiramo na tu stranu da idemo i da to gađamo, da vidimo kako mogu tela Europske unije koje su zadužena tu oko kontrolisanja konkurencije, monopola i tako dalje da deluju, a oni imaju ozbiljne institucije, oni neće tek tako da pređu preko toga, tako da idemo u tom smeru. To oko konkurencije govoriš iz konteksta i činjenice da je Vinci jedan od suvlasnika i prištinskog aerodroma, je li tako? Između oslog i to, da. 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 Dakle, možemo da očekujemo proteste i nakon sednice u zavisnosti, ako sam te dobro razumeo. Najverovatnije da, pošto ja nisam sam u inicijativi Nedamo Niški aerodrom, tako da ja uvek moram da se konsultujem i sa ostalim članovima inicijative da bi dao konkretne odgovore. Iskreno, nismo još uvek konkretizovali akcije. Problem sa konkretizovanjem akcije je to što mi svakog dana dobijamo neke nove informacije. I dovoljno je da sad predsjednik ili ministarka se pojave danas i daju neku izjavu i otkriju još dve rečenice dodatne iz ugovora sa Vincijem i to nam automatski menja strategiju. Tako da nam nije lako da mi sad recimo kažemo sad šta ćemo da radimo za 15 dana. Jednostavno, ovi ljudi, političari, sasvim stalno nešto novo tu izbacuju. Tako da vidjet ćemo, ali pravna sredstva to sigurno će da bude, a bit će sigurno i protest. I za kraj, čiji grad? Naš grad, naravno. Hvala ti na gostovanju. Hvala vam. Gledajte emisiju 15 minuta, moje ime je Aleksandar Stanković.